pitam se, ko od vas ima kućnog ljubimca? Ja. Imate? Pa, koje su to životinje? Pas. Pas. Mačka. Još neka? Zečevi, dobro. Nema nikog kanarinca? Ne? Jedna žena je imala jednog kanarinca koji se zvao Čipi. Čip je bio veoma veseo kanarinac. Voleo je jako da peva i ona je uživala u tome što je svakoga dana mogla da ga sluša, prosto je razveseljavao dan. Međutim, jednog dana odlučila je da očisti njegov kavez. I najbolji način kako je to mogla da uradi jeste usisivačem. Krenula je da usisava kavez, ali u tom trenutku je zazvonio telefon, njena najbolja prijateljica. Požurila je da se javi, otišla je tamo, ali zaboravila da je ostavila uključen usisivač i da je cev slučajno se okrenula ka njemu. I kako se javila na telefon i okrenula, samo je čula. I on je bio već u cevi usisivaču. Sva uplašena, ispustila je slušalicu, trčala do usisivača, otvorila je kesu i bio je unutra, živ, još uvek. Ali izgledao jadan. I ono što je uradila jeste otrčala je, pojurila prema sudoperi u kuhinji da ga opere i pustila je hladan tuš preko njega. Ali je on izgledao još jadniji nego što je bio pre toga. Onda je otrčala u kupatilo da uzme fen i onda bi ga fenirala da ga osuši i na kraju uspela da ga osuši. Vratila ga je nazad u kavez. Nakon nekoliko dana njena prijateljica je ponovo pozvala i pitala šta se dešava sa Čipijem? Živ je, ali samo sedi u kavezu i bulji u prazno. I dodala je onako tužno. Čipi više ni ne peva. Mi svi poznajemo ljude koji su slični Čipiju. Nekada u njihovom životu je postojala pesma i radost, ali u jednom trenutku neke okolnosti koje možda nisu mogli da iskontrolišu, usisale su ih. I ono što je nestalo u njihovom životu jeste radost i jeste pesma. Ne znam da li ste ikada bili u takvoj situaciji da se osjećate slično kao Čipi u svom životu? Da se nešto dogodilo i preokrenulo sve? Da je nestalo radost i pesme u vašem iskustvu, u vašem srcu? Čipi je znao da nema brzih oporavaka ni lakih, ali nakon nekog vremena on je počeo da peva. Mi znamo da postoji neko ko može da vrati brzo pesmu u naš život i u naše srce. Taj neko jeste Isus i zato pevajmo njemu koji učini dela velika. Thank you.
se kako se davno, za vreme zlatne groznice u Kaliforniji, u jednom logoru kopača zlata rodio jedan dečačić. Indijanka, žena koja ga rodila, jedina žena u tom celom logoru, umrla je pri porođaju. Ovi grubi rudari su jako brzo shvatili da moraju da sada oni vode račun o ovom malom, bespomoćnom siročetu. I stavili su ga u neke krpe i u neki sanduk, stavili u jednu prostoriju i on je bio tu. Često su voljeli da šetaju i da dođu do njega da vide šta se dešava i kako je. Kako bi dolazili, odlazili, shvatili su da on treba da ima bolju garderobu, ne može da bude u nekim krpama. I ono što su odlučili jeste da sakupe što više novca mogu i da odu u najbliži grad koji je bio 65 km udaljen, da kupe najskuplju odeću. I to su radili. Kupili su i ovaj dečačić je onda imao najlepšu moguću odeću. Kako su dolazili da ga posećaju, shvatili su, pa čekajte, on ne može da bude u sanduku, to nije mesto za bebu. I odlučili su da kupe kolevku i kupili su je također u tom istom dalekom udaljenom gradu. Vremenom jedan od njih je zaključio, pa kolevka je lepa, on je lepo obučen, ali ova prostorija u kojoj se on nalazi ne može biti više prljava. I jedan je rekao, šta kažete momci, da li bi bilo loše da operemo zidove, da operemo pod, da kupimo jedan sto, da zalepimo tapete, jer jednostavno on treba da bude u ovoj lepoj prostoriji. I to su i uradili. Kad god bi neko došao u tu prostoriju, da ga vidi, skinuo bi šešir u znak poštovanja, pogledao bi ga, okrenuo se, izašao napolje. Vremenom su shvatili da grube reči ne treba da govore u blizini deteta, pa su prestali da psuju. Promenili su se u potpunosti. Sve zbog jednog dečačića, jedne bebe koja se rodila. Pre nekih više od 2000 godina, jedan dečačić se rodio, koji se zvao Isus. Odrastao je, postao je čovek, hodao je ovom zemljom, poučavao je ljude kroz priče i pouke, činio čuda. Jel možete da mi kažete neko čudo koje vam sada možda pada na pamet ili neku priču koju on ispričao? Bilo koju? Osejaču? Odlično. Neko čudo koje je učinio? Nahranio ljude, odlično. Mi ćemo u narednih nekoliko pesama upravo predstaviti ono što je Isus činio dok je bio ovde na zemlji. Go, tell it on the mountain.
Bila je ružna i prašnjava. I aukcionar je mislio da ne treba puno da gubi vreme na jednu staru violinu, ali ipak ju je podigao sa smeškom. Koliko dajete za nju, dobri ljudi, upitao je. $1? $2? $2? Da li neko daje $3? Da li čujem $3? $3. $3 prvi put. $3 drugi put. $3 treći put. Dakle, prodata je za $3 i u tom trenutku iz dna prostorije jedan sedi gospodin uputio se prema aukcionaru. Prišao ju je, uzeo violinu, poledao, obrisao, naštimovao i odsvirao. Onda je otišao na svoje mesto. Aukcionar se ponovo nasmejao i upitao koliko dajete za ovu staru violinu, dobri ljudi. $1000? Ko daje $2000? $2000. Da li neko daje $3? $3000. $3000 prvi put, $3000 drugi put, $3000 prodato za $3000. Neko je kasnije upitao, pa šta je promenilo vrednost ove violine, dodir majstrove ruke.
djecu muči. A šta to? Pa Biblija nas uči da su sinovi Izraeljevi prešli su ovim preko Crvenog mora, je tako? Da. I sinovi Izraeljevi su pobedili Amaličane. Jesu. I sinovi Izraeljevi su prešli reku Jordan. Da. I sinovi Izraeljevi su pobedili u još mnogim bitkama i osvojili celu Hanansku zemlju. I sinovi Izraeljevi su gradili hramove i radili još puno važnih stvari. Da, sve je to tačno, ali šta tebi oca stvarno muči? Pa šta su za to vreme radili njihovi roditelji? You might talk about the man of song. There's not a line
Prosto je nevjerovatno šta sve može da radi. Može da maše. Možete vi da mašete njoj. Slobodno. A može da podigne knjigu. Može da ispusti. A može da uzme lopticu i da je baci. A može i da je uhvati. Može nekoga da počeše po glavi, da nekog potapše po leđima. Neverovatne su stvari šta se može da uradi ova rukavica, ali kada je skinete sa ruke, ne može ništa da uradi. Možete da se ljutite na nju, možete da vičete na nju, možete da je naučite lekciju, ali jednostavno ništa se ne dešava zato što fali ruka koja će je pokretati. Biblija nas uči da je naš život rukavica, tvoj život i moj život je rukavica. I Bog je jako zainteresovan da On bude ta ruka koja će voditi tvoj i moj život u najlepšim godinama. Zašto? Zato što najlepše nam želi i zato što želi da naš život bude bogat i lep. I zato najlepše godine mu dajmo i pevajmo mu radosni. Treba rim, i sve tu nje postoji.
Nadamo se da u proteklih sat i nešto vremena smo uspjeli na vas da prenesemo svoje oduševljenje pesmama i da prenesemo oduševljenje našim Bogom. Ovaj hor i dalje ide napred. Mi smo vam veoma zahvalni što ste odvojili ovo vreme da budete zajedno sa nama. Ako vam se svidjelo i ako ste oduševljeni, možete da ih nagradite jednim aplauzom. Thank you.